Sve Lazaroviću, kako sam vam danas u poruci napisao da napravimo prvi presek. Dve nedelje su prošle i juče ste odigrali jednu utakmicu. Sveukupno, plan je da tako kažem ostvaren, a ovo juče je neki mali šlag na tortu. Da, radimo već dve nedelje. Moram da pohvalim momke da zaista ispunjavaju onako sve neke obaveze i stvari koje se dogovaramo i koje radimo, na kojima insistiramo maksimalno. Ove utakmice su neke prolazne onako stanice da vidimo dok smo stigli i šta treba da popravljamo, šta nam nedostaje u igri, ne samo na nekim onako sposobnostima, njihovim poboljšanjima njihovih funkcionalnih sposobnosti, nego i uopšte taktici i svemu onome što fudbal nosi. Tako da generalno sam zadovoljan juče sa ovom utakmicom, sa našim izdanjem. Vidi se da smo onako kompaktni, dobri, da smo već onako dugo zajedno u ovom našem poslu. Generalno jako puno znači to kad je kontinuitet neki u pitanju. Tako da smo mi gro ekipe bar na papiru još zadržali i vidi se da smo dosta uigrani od naših protivnika jučerašnjeg i da smo u nekom onako dobrom ritmu, što kažu. Tako da vidjet ćemo kako će to se odvijati dalje, da li ćemo ostati svi na okupu, ja se nadam da hoćemo i da ćemo uspjeti da budemo iz dana u dan još bolji i jači. Dobro, vi se zajedno razumete, ima tu sad nekoliko futbalera koji su došli, vi ste juče pravili kombinaciju, kako ste mi napisali, zeleni i beli. Vidim da oko štopera Vojinović nema pravo prvu utakmicu, tako da i tu tražite, to je jedno. Drugo, imate 3-4 nove igrača, treba ih uklopiti. I treće, što je namet na Vilajeta, to je da borićete za prvo mesto, a morat će da igraju tri bonusa. U Srbiji nestašica bonusa, kako se kaže. Da, problem je ovde na jugu ili jugoistoku, da kažemo ovako, generalno problem je mladih igrača. Sve te neke škole, da nazovemo klubova koji su superligaši, Napretkova i Radničkog iz Niša, su na onako nekom niskom nivou što se tiče tih igrača, izbacivanja ne za nas, nego i za prvi tim Radničkog i za Napredak i tako dalje. Znači, tu je onako deficit ozbiljan, da li je to zbog nekog rada ili odlaska te dece u neke sredine u Beograd i tako dalje. Mnogo tu ima nekih stvari za dublju analizu, ali je jako teško dovesti tog nekog, nazovi, bonus igrača, znači 2004. godište i mlađe u ovom rangu takmičenja, jer oni svi uglavnom koji su kvaliteta gore su u Beogradu ili po Vojvodini, oni idu u te klubove koji su im bliži i koji mogu da ponude sigurno i bolje uslove od nas, a kvalitet su naravno. Tako da, kažem, to nam je onako problem. Problem je što generalno u ovoj ligi je bonus to, kažem, 2004. i mlađe, već u prvoj ligi Srbije 2003. a u super ligi 2002. Zato, kažem, to je problem da su bar izjednačeni što se tiče godišta ti bonusi u tim ligama, pa bi drugačije bilo. Mi, recimo, imamo jako dobrih igrača tu 2003. godište, koje prošle godine smo imali po 3-4 su igli, nisam ni morao da razmišljam previše. Ovo je sad malo onako situacija koja je nas je ne zatekla, znali smo mi šta nas čeka, ali na tržištu je ovako jako je teško dovesti. Ja se nadam da ćemo već sutra uspjeti da završimo još dva igrača neka u toj bonus kategoriji i da ćemo da s te strane budemo jači, da ćemo imati u rotaciji još njih na koje možemo ozbiljno da računamo. Dobro, vi ste indirektno upućeni na rad sa mlađim kategorijama, ajde da kažem i kao fudbalski stručnjak i čovjek koji radi sa mlađim kategorijama, nije vam sve jedno da li će vam iz podmatka doći 1, 2, 3 ili iz kadeta ili će biti preskočene neke generacije, a to je sad imperativ i za klub. S jedne strane Fudbalski savez hoće to, međutim sa druge strane takmičarski fudbal, profesionalni fudbal, zahtevi, postavljeni ciljevi, tako da jedno sa drugim ne ide, ali se mora. Pa mora se, to su pravila, prosto moramo da ih poštujemo. Ja bih voleo da imamo svih 10 igrača iz Pirota, mislim, to bi nam bilo idealno i da imamo iz naše škole stalni dolazak, bar godišnje na nekom nivou, tri igrača i tako dalje. Nažalost, to nemamo. Mislim, meni je veliko razočarenje da vam kažem uopšte te mlađe kategorije Radničkog u tom smislu što mi hoćemo nešto, verovatno i na silu,
ovaj, da ih priključimo, da rade nešto, a onda vidite da ta deca nisu zainteresovana prosto za trening i za rad, znači to je neverovatno, znači ja to nisam nikad video niti doživeo, da ti trebaš nekog da moliš da dolazi na trening, da ga zovemo, posebno pozivnicu da šaljemo, a da ne pričamo o tom njihovom nekom odnosu gde prosto eto, ne pojave se na treningu, ne dođu, niti se jave, niti ništa, tako da kažem, to je onako... Mislim, jako čudno, ja žao mi je što ovako moram da pričam i što kažem nešto što... Ali to je fakat. To je živa istina i to je onako da se stavi prst na čelo, što kažu, ovaj, jel opet moje neko mišljenje, a nisam ja to najpametniji, to je neko mnogo pametniji od mene rekao da svaki klub koji hoće da bude ozbiljan mora da ima dobru omladinsku školu. Upravo tako. I odatle da se crpi ovaj gro nekih igrača. Ja planiram da jednom to bude tema za naš razgovor, ali ćemo to da ostavimo za drugu priliku. Koliko ste mi rekli, od ovih momaka koji su došli, kako se to kaže u žargonu, završen je samo jedan. Opačić, ako se ne varam. Da, Opačić je došao iz Spartaka i Subotice, prošle godine je bio igrač Rada i on je jedini tu sa nekim papirima, da kažemo, čistim, što možemo da registrujemo. Ovo sad, da ne nabrajam i da ne ulazim previše u problematiku. Pa nećemo ih pomenjati još, ali tu su, treniraju. Jeste, oni momci treniraju. Igrali su juče. Jeste, imaju i dobru želju i volju, bilo bi nam stvarno od značaja. Ovaj, kažem, sem Željka isto, eto, njega sam zaboravio, nešto sam teo, nego kažem, i njemu još papiri nisu regulisani. Posebno ću vas pitati za Željka. Da, on čeka isto da se pošle taj sertifikat. Ali ovo, kažem, imamo tih nekih problema s tim klubovima u izdavanju tih papira i tako da vidjet ćemo kako će to da ispadne na kraju. Je sad do klubova ili je i do nas? Sve je to onako sprega jedna, tako da vidjet ćemo, da vam kažem, pošteno mnogo sam se potrošio na sve neke stvari, ali ovaj, nadam se da ćemo uspeti sve to da budu svi zadovoljni, pogotovo što su ti momci ekstra zadovoljni ovde i što hoće da rade, što su ambiciozni, što je najvažnije, što su pravi, što ih je dobro prihvatila ovaj sredina. I sigurno bi nam bili od koristi. Ja sad kažem, da je samo do njih, oni bi davno potpisali, ali nažalost nije. Još jedna tema, to je sportski direktor. Vi u ovom trenutku obavljate, tako kažem, jurili ste pod navodnicama po Beogradu igrače, tražili. To je posao koji bi trebalo da se radi sa sportskim direktorom, ali neka o tome razmišljaju drugi. Željko Dimitrov. Da kažem, Željko je tu. Željko juče dao gol, vraćao se. Da. Jako bitno za samopouzdanje ekipe. Ma ne, on nije sporan, to smo već jednom pričali, glupo je da sad stalno ponavljamo, ali Željko je igrač koji ima onako za sebe ozbiljan CV, neki dosta je prošao u karijeri, igrali Super ligu i Prvu ligu Srbije. Ne, sigurno naše veliko pojačanje u narednoj sezoni, nadam se će ti papiri njegovi da se regulišu što pre. E se radi na tome? Pa radi se, da, mi smo već poslali zahtjeve, sve što je do kluba mi smo uradili, sad je to na drugoj strani, ali kažem, on je igrač koji će sigurno nam donese dosta, profil igrača koji nam je trebao i prošle godine, neki golovi koji bi bili zagarantovani. Znate, kad ste vi prvi 80% sezone, a nemate ne najboljeg strelca, nego nemate strelca među pet, znači mi smo kao tim davali golove, a zamislite da smo imali takvog nekog tipa ili profila koji će da ti garantuje neki 20 golova. Tako da on je sigurno igrač koji će dosta da nam pomogne i nadam se ćemo što pre da ga registrujemo. Bože Mančić. Bože, stalno pričamo o njemu. Pa kažem, on ima stalno te neke preglede, kontrole, jako rizično je da ga uključimo u rad neki, jer ne spemo bez potpisa lekara, tako da nadam se da će on to što pre da reši, da bude pre svega zdrav i da posle toga se priključi radu. Još jedna utakmica u Knjaževcu. Da, u subotu, da, idemo u Knjaževac, posle gostujemo isto Žitorađe u 26. i onda naredne dve igramo kod kuće, tako da mi smo htjeli da što više utakmica igramo u Pirotu zbog puta, zbog ovog vremena i tako dalje, međutim morali smo da izađemo malo u susret tim ekipama koje su nama dolazile iz Zimus i onda oni su nas pozvali, tako da još jednu utakmicu u nizu gde ćemo opet da proveravamo neke stvari, da vidimo dokle smo stigli u svakom tom nekom segmentu igre i da popravljamo te neke stvari gde mislimo da smo loši. Ja sam onako perfekcionista u tim nekim stvarima, možda i previše tražim, ali kad vidim da ekipa nešto prihvata, usvaja i da može bolje i više, onda treba na tome i raditi. Hvala lepo.